Pozdrav svima, pred nama je jedan jako zanimljiv zadatak, potrebno je naći gustinu peska. Ako je poznato da je masa peska u dovrha napunjenoj prikolici zapremine 16,5 metara kubnih jednaka 25 tona. Dakle, ajmo da vidimo šta nam je dato od podataka. Od podataka imamo da nam je masa peska jednaka 25 tona i imamo da je zapremina tog peska 16,5 metara kubnih. Šta je potrebno da nađemo? Potrebno je da nađemo gustinu tog peska. Dakle, ro će biti jednako znak pitanja. Pre nego što krenemo da radimo ovaj zadatak, da prebacimo sve jedinice u SI sistem mera. Dakle, ovde imamo masu od 25 tona, to ćemo prebaciti u kilograme, dakle 25 tona će biti jednako 25.000 kilograma. I sada možemo da krenemo sa rešavanjem zadatka, dakle kako bi izgledalo rešenje našeg zadatka, koristit ćemo formulu da je ρ jednako m kroz v, dakle masa kroz zapremina, ρ će biti jednako m je 25 tona, odnosno 25.000 kilograma, kroz zapremina je 16,5 metara kubnih. Kada uzmemo i na digitron podelimo 25.000 sa 16,5, dobit ćemo približno da je to 1515, a šta nam ostaje od jedinica, ostaje u kilogrami po metru kubnom, što znači da će gustina peska u prikolici biti približno jednaka 1515 kg po metru kubnom. To je sve što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!